Frauen habe ich geliebt und mit Schmerz verloren. Aber eine war dabei, die war mir auserkoren. Aber eine war dabei, die war mir auserkoren. Gospodo, budžet je naravno važna stvar i zato se toliko i bavimo ovim problemom i stvar koja ostaje. Sve ovo će proći ove ili one političke varijante, ali budžet je jedan trag oko toga i koji govori o tome kako je jedna garnitura ili jedna vlast sprovodila tu vlast u jednom periodu na jednoj teritoriji. I upravo u vezi s budžetom ja imam tri pitanja. Što bi se rekli, imam tri pitanja, prvo ću drugo. Prvo pitanje je za gospodina predsjednika Skupštine. Da li je zaista ovaj film sastavni deo tačke dnevnog reda i materijala? Da li se zaista izjašnjamo i o filmu? Jer ako se izjašnjamo i o filmu, onda moramo da znamo da li se izjašnjamo posebno za scenario, za režiju, za glumu, ili ćemo za umetnički utisak u cilini. Dakle, to moramo da znamo, jer to je jedan poseban žanr koji do sada nije bio praktikovan kada se radi ovako ozbiljno materijalu. Dakle, mi ne govorimo ovde o umetničkim utiscima, govorimo o vrlo strogim ciframa koje treba da budu tačne. Apropo toga, drugo pitanje je za gospodina Stupara. Matematički zadatak iz člana 2. Koliko je 86 miliona plus 24 miliona plus 39 miliona 627.078,16 dinara? E, dok on sabira, treće pitanje za građane, dakle, da li građani uopšte znaju šta se ovde dešava? Mislim da treba da znaju, ovo je novac građana, i mislim da je ovo kako se tretira budžet u ovih godinu, dve dana, netransparentnost budžeta, mislim da to ne ide na čast opštini Vršac. Dakle, nema razloga da ovaj budžet ne bude transparentan. Dakle, nema razloga da se ovde ne nađu sve stavke. Ljudi iz financija to dobro znaju, šta oni treba, kako treba da se razbije budžet, šta treba da se drži. Prema tome, ako to nije slučaj, onda verovatno građani nešto ne treba da znaju. E, o tome se radi. Tako da, mislim da imamo problem sa transparentnošću budžeta i to je jedan od glavnih problema i glavnih razloga zašto Demokratska stranka neće glasati za ovaj rebalans, jer on pati od istih problema koji je imao i izvorni budžet, prvi budžet, i bojim se da ti problemi nisu slučajni, nisu plod greške u sabiranju, kao što je ovaj zadatak za gospodina Stupara, nego su plod jednog političkog opredeljenja, a mislim da to takav odnos prema budžetu je vrlo loš i da na kraju krajeva nije u skladu sa onim što građani očekuju od vlasti, bez obzira koja je političke struje bila. Dakle, vlast mora da radi po određenim principima i bojim se da to ovde nije slučaj. Hvala.